Jesse. Dobar dan. Bog i Hrvati, Allahu Akbar! A šta radiš, Gagi? Hoće neko da kupi auto. Hoće neko da kupi auto. Hoće neko da kupi auto. Allahu Akbar! A to ovo je izvalio pušku. E, ono je moj auto. Ko mi je ukrao auto? Ej. E, malo je moj, alo, stat. To je naš auto, to je naš auto, šta radite? To je naš auto, halo, to je naš auto. E, Jesse Sveti, ićemo okolo. No, jel to teško da će imat gledatelja kak si imao prije? Većina je promijenila mišljenja, te mislije da snimaš zbog para. Tako je, iskreno snimam zbog para, i šta sad? Sam sad pogriješio nešto? Svi snimaju zbog para, samo što ne žele reći. Uvijek, svako je uvijek htio nekakve donacije, ljudi. Vjerujte mi. Nije džaba Simi upalio rođendanski live i Nuni. Nisu oni džaba upalili. Ko od youtubera ne snima zbog para, ljudi? Ja nisam snimao do para, do 5000 suba, onda sam krenuo zbog para streamat. Šta sad? Iskreno kažem. Ja ne lažem, ja iskreno kažem, snimam zbog para od 5000 subscribera. Evo, snimam zbog para, ja sam uvijek iskren. Nemam problema s iskrenošću. I šta sad? Ide gas. Svako snima zbog para, ljudi moji. Ali nema veze. Seks, droga i sekulić goga. Seks, zdravlje, pravostavlje. Kako ide, evo odlično. Dobar dan. Šta trubiš koju? Šta? Sve, ne sve se trubi. Šta? Kolego, će li izađe iz kogijera? Šta je, ajde zađi. Ajde zađi, ali imaš muda, ajde, šta je? Jebem li ti sund, kome ćeš sjeo kraja s auto, jeli? Šta je pička ti materno, možda ti sad ja metak u čelo, šalim se, cim. Cim. Kjesti noge, ne, oči ja tebi malo cim. Tomo Palić, pozdrav. Uzmi kaš, razbijem, kako bi sad, ljudi. Iskren sam, ljudi, nemam ja problema s iskrenošću. Ja sam sa svojim radom došao da mogu zarad pare od ovog. Nikako drugčije, do 5000 subscribera, kad sam krenuo streamati, znači nisam to radio zbog para, evo. I šta sad, ide gas. Prati ih i izbuši ih. Da ih izbušim, ljudi, šta mislite? Jesse Santos. O, realno lik mi je uperio kalaš. Ja, ovo je murija. Ja bih izbušio, družo, perili mi kalaš u facu. Joj, kako bih izbušio. Nisu slali, evo ljudi, skupila sad ljudi, 150 ljudi. Uglavnom ljudi, radimo humanitarian live, tako da ako neko ima slučajno na PayPalu kakvih novaca koje mu ne trebaju, nek slobodno, eto, donira, ovo ide sve u humanitarne svrhe. Na kraju streama ćemo isplatiti ljudi čovjeku na PayPal sve. Evo, ako kojima nek donira. Lajkajte stream, ljudi. Za slavo ljuba, ljudi. Ajde, pička! Vidi ubrzanje na... Dobar. Gledaj ti debela. Nije mrtavi, 100%. Mrtav je, mora umreti, jebote. Sad im ukradi Porsche, ide gas. E pa vi vadite kalaš na mene, džubra jedno smrdljivo. Vadi kalaš na mene, ajde, vadi ga još. Pičko smrdljiva. Doviđenja. E pa vi vadite kalaš na mene. Aha. Evo, vadite vi kalaš. Ljudi, lajkajte stream. Ako imate slučajno kakav dinar na PayPalu, da date, da vam ne treba. Eto, ako imate, bio bi vam zahvalan. Ajde vidimo, ljudi, koliko smo minus. Najče.
Ko moj brat Flasher, sam u minusu. Čitav život, brat. ...33.000 sam u minusu. Evo ga, ide ga. Zdravo! Pozdrav! Gospodine, imate neki poslić? Imam poslić. Profesionalni pušač kurca. Gle, ja sam u minusu, druže, pa... Šta je... Jao... Degaj, sine. Veži se i ide gas. A šta znači, oni čisto morat plaćat kaznu. Od radara. Ona je već što su oni policija i oni isto moraju. Ma ne mogu ih roknuti. Moram bježat sad. Majku ti milo, ovo leti druže, ne možeš iskontrolira, boga mi. Da, da, ja isto glupko kita, druže, pored policije prolazim. Ej, Gepek, kak što gleda? Ma. Ne širi! Kako da to prodam? Vi možete da imate 10 pakovanja kokaina. Koliko to vrijede, ljudi, jel igra ko na originalu? Koliko to vrijedi otprilike? To ti vrijedi 100k. Tajne seri, brat. Izaćemo iz minusa. Ide gas. Ma ja ću dat un... Jao. Aj bok. Ajdu pizdu mater. Ma nisam dead. Nope. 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 Uzmi ga jebote. Nope. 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 Ruka! Gle majstora. Kaj je ovo bok? Brate, uzio pušku, krenuo da usrsa sebi ga. Pretraži ga. Brate, uzio pušku i... Pretraži ga. Dobri su, dobri su, dobri su momci. Tak samo Ferrari odvezli auto i ide ga. Dobri su momci. Ukrali i auto. Čak su i auto ukrali. Šta je ovo? Šta je bilo? E, bratski, me čuješ? Čujem te. Uglavnom, policija me tu ovoga naganjala, ja sam tu stao i lik mi je s pištoljem, uglavnom ja bio sam onako, zaletio se u mene, ja onako, drmao mi se monitor, jel, ko da sam kao, ko da sam ozlijeđen. I ovoga, ja kad sam se udario, ja izlazim van i uzem kalaš i ovoga, i vratim ga, ne. I lik mi dođe, brate, s pištoljem, ja bio svoj auto imao normalno. Policajci, i ovaj mi metak u glavu lupi. Policajac? Da, policajac mi metak u čelo lupi umjesto da me tisa i druga stvar, uzme mi auto i ode. Ništa drugo. Uzme auto, uzme Porsche pa na meru moju i ode. Dobro, to ćemo sad riješiti, a prvo... I tražio mi uzo kalaš, mislim, dobro, to je normalno da će napraviti, ali... Oša samo lik druže s auto, moja auto uzo i Oša. Policajac, siguran sam. Boga mi, evo vidi na marker, vidi mi na streamu, vrati stream. Čekaj, a kako se zove, znaš? Maminja. Aha, dobro, to znam to. Tempa 7. Tempa 7. Tempa 7 se zove lik taj. Ja, brate, gledam, lik mi metak u čelo, mislim, dobro.
treba me tejzat, nije me treba ubit, ali... Kontaš? Pa, jeste trebao, da. Treba me tejzat kad sam već vadio bio kalaš i ode olik s autom. Prvi pucaju s tejzerom, odmah pucaju iz auta. Tempa, što si ga ubio? Nisam ga ja ubio, čak i ga ubio, ja sam tejzerom, ja sam ga tejzao. E, pa to dobro za tejzer, to je prihvatljivo, ali ovaj lik mi meta ko čelo. Ne, koga je ubio? Ja sam ga tejzao, čak i. Čak i, recimo da se javi na reporter. Ne može se tako ubijeti, brate. Ma ne, nije problem da me privedu i to sve, ali ubili me ljudi, jebote. Nisam, ja sam ne, sve okej, sve okej, ma sve okej, brate. Pušteno. E. E. A što si ti njega ubio? Glej, mi smo njega jurili dosta dugo, on dođe ovde. On staje iza svog Porschea, vadi pušku. Da, ali to nije razlog, brate, mogu si me tejzerat, znaš. Kako te tejzerat, znaš gde sam ja bio? Stani, znači, stani ovde gde je tempo da on bio. On je staje ovde. Ali to je najmanji problem, to, ti uzmeš auto, druže, i odeš. Koda nisi ubio čovjeka. Pa ne, nije to, nego zato što, glej, mi smo krenuli na pljačku. Krenuli smo na pljačku, sve što je bilo. A, kontam, da. Pa izvini, evo... Ne, sve u redu, treba samo... Ma ne, nemoj ga stavljati na markere ni stuče, nego da me tejzera lik bar. Znaš, da bude... Bio sam baš daleko, ja nisam razmišljao... Opušteno, nemoj stavljati na markere, nemoj stavljati na markere. Dobro, ali ja sam, gledaj, ja nisam došao red toga, ja sam došao red nečeg drugog. E? Do tebe, zbog RDM. Kakvog RDM? Tamo one što sam napravio na Porsche, onaj. A, pa to nije RDM bio. Kako? Pa, ljudi mi sa ovim skalašem i prijete pored glavne garaže. Ja digao kalaš na njih, digli oni na mene. Ne, posle, gledao sam, sad sam vraćao tvoj stream nazad baš. Ti si išao sa kockicom, sudario u onaj zid, pa izašao si iz auta sa kalašem i pobio si dva lika, znači oni su bili nizašli iz auta. Pa da, oni su mi prijetili. Rafa, ajde da nam blind. Prijetili im, evo sad ću ti vratiti stream, samo sekunda, na taj dio. Evo, gledaj sad. Reci mi koja minuta ćeš. Gledaj sad uživo, ja ću vratit, gledaj sad uživo, ja ću vratit. Ne mogu ti spavnat auto, jebote. Sad ću ja vratit. Ma minju, sad čekaj, doća do tebe opet, sad čekaj. Ajde, čekaj, bat ću vas sve da do policije nazad. Sva sekunda. Tu su mi prijatelji. Izo jebost, koga vi jebete? Jel travlje pravo stavlje? Piči, caki. Ajde, zađe, ali imaš muda, ajde, šta? Reci mi samo koja minuta paš. Evo, sad uživo, gledaj, taman sam ja vratio na taj trenutak, hajci. Jebem li ti sundu, kome ćeš sjeo kraja s auto, jeli? Šta pička ti matera, možda? Evo, on tu diže ovaj pušku na mene. I sad ja metak u čelo, šalim se, cim. Cim. Vi česti noge, nema. Oći ja tebe vama cim. Tomo Palić, pozdrav. Ja pitam chat, hoćete da ih porokamo, ja oni kažu da, ja rekao ba imam razloga, prijetili mi i jaj, iz roku. Dobro. Dobro. Eto, prosti ako sam bio pogriješio. Dobro, onda u redu, pošto on mi je rekao kao da si ga sam bez razloga. Nije bez razloga, prijetili mi ljudi bili. Dobro, onda u redu. Ti nemaš, čekaj, ti je policija onda zaprijetila auto. Ma ne znam, nije bio ni moj auto, tako da. Aha, da. Policijo! A? To je moj motor, šta mi kradete motor? Alo bre, šta kradeš? Alo! Šta radi ovo budala? Ne znam. Kraj budale. Šta? Au! E sad ću da mu jebe majku. Lovi ga, ulazim, lovi ovog, lovim na motoru. Jebem li ti facu tu tvoju? Gdje si Kico? Kičo. Ida, lovi ovog na motoru. Ukrom mi motor. Koji? Ovo je na motoru, čoper u ovom. Ko je ovaj? A eno ti ga iza jebote, Tito te jebo, gledaj ga. Ljudi ovog majmuna. Ovo vode jel. Pa kako ti ukrom motor, fidere? Sad ću ga ja uvati. Ljudi, donirajte, eto. Isuse dragi, ko može eto nek tako i dinar. Ajde ljudi, budte humani. Šta je ovo sine Stefane, ljubite tata, pa ko je ovaj mali ne zna vozit. Šta ovaj radi? O Dante jebo dragi, šta sam ja sad kriv? A kako si ti se adon? Šta?
Ma ništa, ali na bubici nešto priča. Kakve bube? Ja ne volim bube. Ma ne, bube. Ja se bojim buba. Ma to kivo. Vi za ovdje. Ja se bojim buba. Ja sam rekao to kivoki, ne bube. Vidi ovaj, ne ovaj se tu. Maminja. Moja mala. Obrijala pizzu. U faul. Alo. Pa šta nas je onaj majmun pucao? Miran, pogodim u nogu. E, pa to je mene zanima šta nas je pucao. Jesu ga našli oni vanzemaljci? Ja ne znam. Opa, prosti. Onaj, gdje mi je auto BMW moj tu bio? A umro je. Ma moj BMW bre. A umro BMW. Kad može on umro? Skršenje cijeli, umro. Čuo sam neki kamion prolazi. Faulirali ga. Ha, dobro. 1000. Molio bi ja znati.